Svedoci smo pobune koja je u pojedinim elementima čak i nasilna, koja se dešava ovih dana ili ovih meseci u Parizu. Šta vi mislite, dokle treba da ide mlad čovek ili čovek koji se buni u svom buntu protiv vlasti koja je loša? Ne mlad, nego i star, prvo stari, pa da, prvo treba da ide do kraja. Jer kukavice se plaše onih ljudi koji su spremni. Ako gledate fotografiju, čuvenu fotografiju ispod Viršala. Evo je. Filipović, Stevan. Vi pogledajte u dubini ono, mada je malo mutno. Oni koji su egzekutori i oni koji gledaju to. Nije im nešto jasno očima. To je strah. Ako igramo mi lopte, pa ja uđem u duel sa strahom, povredit ću se. Ili ću izgubiti duel. A ako uđem do kraja sa zavjerenicima, sa zatručnicima, je vrlo nezgodna borba. E sad, što je sad, ranije je bilo viteški da se biju dva mladića. A sad je horda. Evo, ja sam i protiv navijača. Znači, navijači su ranije reagovali prema situaciji na terenu. A ne, da li će mene vođe da bi ja pjevao neku pjesmu, kakve veze ima to s mozgom. Situacija vam daje spontanost. Ako ja kažem, meni se dopada ona djevojka, hoćeš ti da pitaš nju, molim te, da li bi ona izlazila sa mnom? Pa gotovo je to. Priđi sam i pitaj. Rekli ste jednom prilikom da kad se nešto radi, onda se mora raditi strasno. Svejedno, da li se strasno i do kraja igra fudbal, da li se strasno piše ili se strasno suprotstavlja vlastima. To je znači ovo što sada kažete. Treba ići u pobuni, treba ići do kraja. Apsolutno. Treba biti gavroš.